doživala sam burnout i želim da pričam o tome jer je to vrlo bitna tema. Prednosti su što upoznaješ osobu kroz različite situacije u životu, a odmah ti je mana to što ti ta osoba postaje prijatelj. Znaš, ono, ja volim to da kažem kad drugaricam objašnjavam šta mi se dešava, to mi se desilo dva puta u životu, želim da iskočim iz svoje kože, ne, ne da me nema, samo da iskočim iz svoje kože, da se saberem i da se vratim, ili da budem u kao da me nema. Sada se o tome priča i svaka ti čast na tome što si... Što Ja sam te poslušao da da, obradimo <laughs> da, da. temu. Da obradimo temu i to, ali i što uh, zoveš ljude koji pričaju o tome. Naravno, I naravno. Marija Hadžović i Divna i prethodna tvoja sagovornica su imale ozbiljne teme sa tobom i ozbiljne razgovore i uh, ja bih sada, znam sad da će ljudi slušati do ovog trenutka, ali ih pozvala da se vrate na te razgovore i da Hvala ma i Srđan Zirojević posebno. Ti si navikao na mene jednu. Tako je. I samim tim što ti ja postavljam granicu, odnosno ponašam se drugačije, tvoja prva reakcija. Če biti što je s tobom. E, radionica je za novinarstvo i PR, upisala sam četvrtu generaciju već, e, u, mislim nema više mesta i jako sam srećna zbog toga. A ko da je imao da što... u vidu radionice i rad s mladima? Niko. To je... Niko. Ali moram da ti kažem, imam ja i starije na radionici. Ne, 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 okej, okay, okej. Okay. I, I stariji sa novim početkom su za mene mladi, pa ja, ja sebe ne računam da se, alo, ili ili izašao Novak Đoković i rekao 36 je novi 26. Tako je. Što, ko, sam jedan ja da se, nova ko sam <laughs> ja da se ja uopšte pitam više, ja samo slušam ljude koji znaju. Tako je. E, godine su samo broj. Eto, tak, tako da su i ti stari sa novim početcima mladi. Mladi, tako je. Evo, ova, je, ova rečenica da ide na Reels. Dobrodošli u još jednu epizodu Spotlight podcasta. Kao što možete da primijetite, nalazimo se u studiju ekipe podcast.rs. Ako ste pojedinac ili firma, želite da snimite svoj prvi podcast, javite se o ovoj ekipi. Moja današnja gošća je moja drugarica, Bobana Živanović. Toliko je upita bilo, stalno dovodiš neke studente, akademce, sad malo psihologije, nikako da dovedeš nekog iz industrije. Evo je Bobana sa nama danas. Industrija marketinga i PR-a i evo meni. I, ja bih rekao ultimativna marketing menadžerka. Počela si kao novinar, novinarka, nakon toga su bile emisije TV sadržaja, posle toga PR, je li tako? Da, da. I, I sada, sad si, sve. sada, si, sada si u PR u nekih osam godina. Da, pa pravo ti kažem, to kad sam pisala da sam već osam godina u PR-u, prošlo je već IH vremena. Dvije, tako Da, da, dvije jeste, bravo. Znači reći ćemo deset, PR i deset plus. Deset plus novinarstvo, odnosno mediji. Nekako ni sama nisam znala da, da ću doći do ovde kada sam sve to počinjala. Nekako kao dete znaš ono kao klinka uvek želiš da se baviš tv-om i da budeš na tv-u i moja želja je bila da vodim vremensku prognozu aha da vremenska prognoza ili jutarnji program, ali s obzirom da se ne razumem u politiku, niti je pratim, znala sam da ne mogu da budem voditelj. Zanimljivo. Ne mogu. A što baš tako kratka forma, no, sažajte iz grobita? A, vremenska? Da. Pa kao dođeš, kažeš sve, ulepšaš ljudima dan ili ne, ili ne i to je to. <laughs> <laughs> pa da, mislim, zamisli kao pojaviš se i kažeš, dobro dan, dragi ljudi, ja ću vam danas reći kakva je vaša vremenska prognoza. Jer ja sam imala taj, nisi me tad pratio, ja sam imala na Instagramu a, dobrojutro vremenska prognoza. I svaki dan kad uđem u kola, ja kažem: "Dragi ljudi, a danas vremenska prognoza samo za vas." I onda wow. sam pričala šta je bilo u kolima. I onda pokažem da je 13° ili 10, ili tako, pa onda ako mi se zaledila voda, set servisnih da informacija. Da. I ljudi su to snimali to je sami. Da. I ja sam ostvarila svoju želju da vodim vremensku prognozu iz kola. <laughs> tako da ja sam to kao krenula sa kao klinka da vodim vremensku prognozu sama sa sobom. Ovo u kolima je bilo pre par godina, a kao dete sam vodila, ono, držala sam dezodorans i onaj... Koji je bio mikrofon? Mikrofon, da. Dezodorans je mikrofon i darinski. Bravo, bravo, da. bravo. Da, i onda kao pričaš. I uh, tu su moji videli da ja, ja baš želim da se bavim novinarstvom i nekako su mu uvek podržavali što se tiče toga i mislim da je ta uh, podrška porodice meni mnogo značila generalno za za razvoj, uh, zato što da oni nisu mene gurali u sve što sam ja želala ja verovatno ne bih bila danas ovo što jesam i zahvala sam uh, porodici. Hvala im. Baš hvala im, baš hvala im. I m, moje prvo stvari iskustvo, mislim da to redko ko zna, ali sad ću reći kod tebe, je bilo uh, u mom petom ili 6. razredu, kada sam radila emisiju Bravo show, koju je vodila Jelena Bačić Alimpić. Uh -huh. Njima je trebalo dete koje će da nosi poklone. Mala slatka devojčica uh, koja će da pomaže Jeleni tokom razgovora sa sagovornikom ili sagovornicima, zavisi koja je tematika bila te emisije, i da raznosi poklone. I naravno, meni je to bilo vrlo zanimljivo i ja sam se uvek raspitivala šta je to još, znaš, kao ja dete, ne mogu samo da nosim poklone, tako Mene. Je. nešto je još zanimalo. E, onda sam ja tako naučila šta je košuljica. Košuljica, mislim da redko ko zna, u stvari, svi ljudi misle da... Ko nije iz iz industrije. Da, on ne zna, znači to je ono raspored čitave emisije po segmentima, odnosno kako se šta dešava u emisiji, i kroz VTR-ove i kroz foto, video, sadržaj. I uh, ja sam tako učila šta je Košuljica, šta je Pogača, kako se montira emisija. Mi smo bili live, ali smo imali neke pri, uh, priloge u emisiji. I mene je tu zainteresovala televizija, znači još u mojoj osnovnoj školi. I uh, onda sam ja čula za oficinu. To je bila škola za novinarstvo koju su držala Sanja Marinković i Vesna Dedić. I ja sam to upisala. To je trajalo devet meseci, dobrih devet meseci, gde se učilo... Koliko intenzivno? Pa vrlo, zato što je to bilo svakog vikenda Aha. i onda ti si od poneljka do petka u školi ili ja sam tad bila, uh, sre, mislim da četvrta godina srednje ili možda čak i prva fakulteta, ali ono kao znaš od poneljka do petka si na predavanjima, vikend, subotu i nedelju si opet na predavanjima i to je trajalo devet meseci, nakon tri meseca smo uvek imali neki ispit i meni je bilo super što si mogao da probaš različite formate. Znaš, bila sam i na radiju, i na portalima, i u print medijima, i nekako prođeš sve i onda mu vidiš gde se najbolje snalaziš. E, meni je zapala estrada, <laughs> da. I uh, e, snašla sam se u estradi, prvo su hteli da me ubaci u sport, da. a bobarna i sport ne idu zajedno. Dobro. Jedino što pratim je vaterpolo. A, vrlo zanimljivo. Da obožavam vaterpoliste <laughs> i to mi je kao privuklo me, ali volim taj sport baš i, i gledam ga progovo to što pratim našu reprezentaciju na svim takmičenjima. I, ovde kad se održavalo, pre mnogo godina sam bila ono prvi redovi i ja. E, I eto, ja sam to tako krenula, u sportu se nisam snašla jer su htele me stave na tenis, Niš, nisam to yes. ja, prosto. I estrada, krenula sam da, da radim u jednoj redakciji, I uh, e, nakon toga su me pozvali da radim u informativi. Mm -hmm. U jutarnjem programu. Wow. Da. I meni se to stvorio prvi san. Da kažeš, neću voditi jutarnji program, ali ću biti reporter jutarnjeg programa. Možeš se sjetiti tog Gosića, kako si se snašla? Mislim da sam prvi put tada imala ozbiljnu ozbiljno. U, se, prehodnica na tvojoj stolici pričali smo o strahovima anksioznosti. Aha. Ovaj tako da možeš malo i ti da da se prisitiš. Da, uh, nisam imala anksioznost u smislu uh, da me je plašilo nešto, ali sam imala tremu da li ću biti dovoljno dobra. I to je moja životna uh, tematika, dovoljno dobra. Mhm. Uh -huh. I zato što smatram da mogu da dam uvek više. A tada je bilo kao imaš mesec dana da se pripremiš, to je bio avgust da se pripremiš za ono što te čeka od septembra. A od septembra me je čekao live program koji traje tri sata. A imala sam tri ili pet uključenja. Moraš da nađeš sagovornike, moraš da se pripremiš za tu temu i to je od puneljka do petka. Znači to je ozbiljna mašina. Jest. I prvo što sam sele kao, ok, da li mi ovo treba, da li ja želim ovo zaista, kao super je, ali I onda sam tu nalistao na i rekla, maš, naravno da ti treba. Mislim, Moraš da probaš. Tako je, koraci moraju da se prođu. Tako je. I onda sam ja to tako probala i shvatila da to ipak nije za mene. Mm -hmm. e, zato što um, posao u medijima je vrlo stresan i verujem da je i svaki posao stresan, ali taj posebno. A stres ja ne. ne Idemo zajedno i o tome ćemo verovatno i pričati Naravno. i o granicama Naravno. koje nisam postavljala, učim se, evo već je 12 godina da ih postavim. I nekako shvatila sam da se ne pronalazim u tome zato što je to bilo ono u stenju pet, prvi teren u sedam, e, sagovornici koji su okej, okay, ali naprimjer desilo mi se da mi sagovornik ne pojavi. I kao ti moraš da se snađeš u 8. ujutru, da nađeš nekoga koji je budan i s kojim možeš da govoriš na nekog temu koja je značajna ljudima da pogledaju jutarnjem programu. Tako ne. I to je vrlo komplikovano. A meni je jutarnji program najbolja forma emisije generalno gde imaš apsolutno sve. I nekako to nisam bila ja. Uh, zbog ustajanja najviše. I onda sam prešla u produkciju to je potpuno nešto drugo. Radila sam jedan reality program u tom trenutku, to je bila 2013. Mm uh -huh. I tu, je, tu me je vidio Ognjen Amidžić. Njemu je bilo uh, zanimljivo što je mala radila dva posla u isto vreme. Minimum. Minimum, da. Tu sam bila i story editor, znači pravila sam priloge i bila sam reporter na terenu. Znači radila sam smena i smena. I gledala nečeg da se dohutiš da. na džura. <laughs> Pridom sam bila i student u tom trenutku. I On je meni predložio da ja dođem kod njega na emisiju da budem novinar. 14. već, jel? Da, to je 1. januara 2014. bila. Uvidi mm -hmm. kako znaš. Ajde, pre, uradio sam domać. Boga mi, dobro. I tako sam krenula s njim, otešla sam samo da probam, da vidim kao kako. On je rekao, ajde mesec dana da vidimo da se to tebi dopada, da li ti to možeš. Što kažu, probno, ostala sam do sada. 10 godina kasno. Deset godina kasnije je evo mene tu. Tako je. Par meseci kasnije me je Milica Todorović pozvala da budem njen PR. U tom trenutku ne znam šta je PR. Apsolutno ne znam šta je PR management. Ali kreće utrka za tobom, iako ti ne znaš šta je. Da. Par par meseci nakon nje se sve otvara. Koliko je važno, Bobana, da čovjek u tom momentu E, razmišlja o onome što kažu task at hand, nešto što je jeli, domaći zadatak, zadatak za danas, za sledeću nedelju, radim ono što volim, e, e, držim adrenalin, a naprosto prilike, a sa njima neophodno novac, da dolaze ovako sa strane. I ti samo polako, negdje, je li ti glaš pravo, one sa, one sa horizonta se uključuju na sledećim raskrsnicama. Koliko je to bitno da omladina danas hvati? Bitno je da koriste uh, sve prilike koje su im date, ali da ne budu... Ja kažem, morate biti čovek da biste uspeli u životu. A to Dulivo Jošević kaže za košakaš. Kaže, Jedna. ne mogu da treniram košakaš ako nije čovek. Čovek, eto. Ti znaš iz te forme, ja kažem da mora da bude čovek, zato što mislim da današnja omladina mnogo više juri za novcem, nego za... Pa ne mogu da kažem i uspeh je novac jednako, ali e, nekako moraju za iskustvo malo više da jure. Da i rade i besplatno jer je to okej. Okay, a današnja omladina to ne želi. Prosto oni smatraju da svaki rad mora biti naplaćan bez obzira da li imaju iskustvo ili ne. E, smatram da svi koji smo danas na pozicijama na kojima jesmo, smo mnogo zagrijali stolicu što se tiče i obrazovanja, ali ja sam dve godine radila bez dinara. Probavljeno. Da. I bilo mi je super, ja sam znala zašto to radim. Ja sam znala da meni niko neće moći da plati to iskustvo, apsolutno. I da ako nemam iskustvo, neću moći da radim posao koji volim. A ako ne radim posao koji volim, šta? Mislim, ko sam? Posle mora nekih novih početaka, nekako imam utisak da me svako malo život gura u neki novi početak, što ne mora neophodno da bude i loše, naproti. Tako je kad sam krenuo Spotlight podcast Marta prošle godine, bila su dva cilja. Dobro. Prvi je bio srijeda u osam. Da se ispošte rok. Srijeda u osam, bolite stomak, imaš dijareju, ostavila te djevojka, nervozni su kući, imaš, nemaš, srijeda u osam. That's serious. Drugi je bio da posle godinu i pol dana teško se regionalno jakati sa Michael Jordanom podcastinga kakav je Galev Nikačević u regionu, jeli, da ne pričamo i da ne ulazimo u detalje, ali rekao sam sebi, u Crnoj gori, posle godinu i po dana, kad kažeš riječ podcast, da se ova faca pojavi u mislima. I, evo sad malo duvam sebi u jedra, ali to se skoro desilo. Ua, wow. dvije ozbiljne osobe, ovako na pozicijama, jedna iz NVO građanskog uh -huh. sektora u Crnoj Gori, a drugi je profesor medije i komunikacije jednog stranog univerziteta. On kaže ja znam da ti među svojim prijateljima kaže 11 od 10 tvojih drugova bolje se od tebe razumiju videografiju, fotografiju, ono, ali niko od njih nema 60 emisija snimljenih bez srijede propuštene. Niko ne ode 9 dana u Sarajevo, snima i 13 epizoda, ima jedan fail. Niko od njih ne izbaci jedan reel svaki dan. Aha nikgdje novca ni na vidiku. E to je ono što ljudi ne mogu da svate. To je ono free tako to fee. Je. To je ono e, pokaži da znaš da bih te ja angažovao. Da što imaš videografa, bolja kamera, sve zna bolje od tebe da postavi e, i svjetlo i je li kadri sve, ali dok mu ti ne daš zelenu da on se pokrene, on neće da se pokrene. To može tako da traje a, e, e, mjesecima. Možeš li da mi negdje, izvini, predog uvod, ne, ovaj, a, a, da malo ispotenciraš negdje taj moment, mislim da ga nikad ne možemo dovoljno ispotencirati mladoj generaciji. Koliko je važno volontirati, koliko je važno raditi free to fee? Jako. Jako. I na radionici, pošto imam svoju školu za novinarstvo i PR, mislim da je to prva rečenica koju im kažem. Da e, morate volontirati i morate raditi besplatno koliko god trajalo, Da biste stigli do, donekle. Jer a, ako nemate te korake, ne možete odmah a, iz pozicije nula da odete na deset. Morate da imate korake. Super ako vam se posreći, ali uvek ćete imati nešto što ne znate, a ne možete da platite to znanje koje ćete dobiti volontiranjem. Okay. Nekoliko kada prođete te korake sve. Ja sam radila brojne koncerte i bila sam apsolutno sve, od onih koji je lepio stolove, one brojeve na stolove. To radi ugostiteljstvo generalno. Zato ja kažem i event menadžeri, marketing <laughs> da. menadžeri, PR i, i E ali meni je to super. Midija. Mislim ja uvek kažem PR menadžer, zato što zaista se isključivo time bari, bavim za klijente. Sad skoro sam krenula da se bavim marketingom, u koncertima sam se bavila PR-om i marketingom. Event volim, nisam stručna za to, ali sam dobra u organizaciji. Pa kao prosto sve to ide zajedno. Ali ako ne prođeš sve te segmente, nećeš znati ni svoj posao dobro da uradiš. Tako je. Bolje je da vidiš što više stvari i da probaš što više stvari, da odlučiš šta ti ide dobro, šta ne, možda nešto da poboljšaš i kad dođeš na sastanak za novog klijenta, da mu pružiš više. Nećeš samo moći da se naplatiš više, nego ćeš i u očima klijenta izgledati mnogo veći. Tako je. I nekako e, voljela bih da ljudi shvate da e, 23-4 godine si što klinci vole žargonski da kažu na grbači roditelja, to je ok, ti ćeš možda zaraditi na nekom ono, letnjem poslu ili ćeš da radiš u kafiću. Mislim, svi smo prošli te neke poslove, ono, studentske organizacije i ostalo. I to je sasvim ok. Mislim, zašto da ne? Ono, imaš za izlazak iz ovo zona. Roditeljima neće biti strašno to što si ti uzeo da volontiraš u branši u kojoj želiš da se baviš, jer će oni shvatiti da je to tvoj put. Uma, I da ćeš ti ne? naučiti nešto na tom putu. Prosto, u knjigama određene stvari pišu. I to je to. Ali dok ti to što piše u knjizi ne probaš i ne vidiš šta ti znaš teoriju, a šta je s praksom. Možda ono što sam ja pročitala u brojnim knjigama, ja volim da kažem da sam samo u KPR, iako ljudi generalno to ne vole, jer kao nemaš formalno obrazovanje za to, a govoriš da jesi. Ja imam formalno obrazovanje, ja sam diplomirani projektni menadžer. Tako je, to nismo rekli na početku. Da, evo sad sam to rekla. Znači, ja sam završila fakultet i shvatila sam da ne želim teme da se bavim jer sam u to vreme već radila u PR-u, ali ja sam pročitala ozbiljne knjige što se tiče PR-a i bila sam ona dosadna drugarica koja je prijateljima koji su završili fakulteti ili su na fakultetima FON, FPN i Megatrend ili Singedunom tražila da mi daju knjige iz marketinga i PR-a. Zato što sam smatrala da trebam da pročitam i da vidim šta je drugačije od onoga što sam ja videla na terenu. I neke stvari jesu drugačije. Prosto, nije baš sve po šablonu. Ne možeš ti ono što um, na primjer desiti se da um, neko ne dođe. Znaš ono, organizuješ uh, nešto ili na primjer otkažu ti novinari, uh, imaš konferenciju za novinara, otkažu ti novinari, uh, ti si se pripremio za to, ti si trebao da saopštiš neku bitnu stvar i prosto desi se da ajde sad da ne kažem nešto ružno, ali to je situacija zbog koje može se otkaže na primjer da je neko preminio, ne de bože. To su baš ekstremne situacije, tako je. baš u tom trenutku. Ti ćeš u knjizi, nećeš dobiti šta treba da uradiš. Nećeš, sigurno. Znači ti moraš u praksi da shvatiš šta se radi. Zato 50 Cent kaže u jednom popularnom rilu ovaj, da su svi profesori uspješni i ne bi niko imao da vam sjedi u učionici i da vas podučava, tako da... Opravo. Dosta toga si, ti dolazi... Svi misliš iz... da ti sve znaš. Dosta toga dolazi iz iskustva. Reci mi tako ovo... Je koliko u tim knjigama ili po tvom iskustvu je značajno da u PR industriji imamo to je li Amerikanci kažu be pleasure to work with budi mm -hmm. budi na neki način zadovoljstvo da se s tobom radi da se s tobom komunicira koliko je to važno u tvojoj industriji da si da si konstantno pozitivno da si nasmijana, da si neko koji izgradio reputaciju boba na će da nađe soluciju E, skoro mi se desilo da mi drug dobar iz industrije, Vladimir, priča mi o onoj situaciji, ogromna konferencija uh -huh. i kaže, brate, dobio sam 700 eura dnevnicu da donesem svoj laptop i da sjedem tu i da me samo kontaktiraju ako iskrsna neki problem. Ja sam tri dana udario dnevnicu 2100 evra, odradio gomilu svoga posla u postprodukciji, nikome pito nije ni za zarez, ni za tačku, ali sam ja to odradio nakon jako dugo veliko, je li, dugovremenskog Problem. perioda građenja sebe kao takva osoba. E, skoro sam neđe čuo ili pročitao je li Picasso je neđe došao i u nekom čekao je čaj i na, na, na salveti je naslikao. Mm -hmm. Pet poteza. I ova ga je dama, jedna starica, pitala, jel mogu da dobijem tu vašu savjeticu prije, momenta prije nego što je on krenuo da je baci? On rekao, nema problema, 35.000 dolara. Ona je stala i rekla, pa trebalo mi je 6 minuta? Ne, trebalo mi je 40 godina. Uzo je savio i stavio džep i otišao. Koliko je Želim bitno, da dođem do tog stadiuma. Koliko je bitno da si, da si zadovoljstvo da se s tobom radi? Uh, bit, vidim, mnoge stvari su bitne da, da ti dođeš do toga. Recimo, ja volim da, da istaknem da ja nikada nisam poslala svoj CV nekome. I mislim da je to moj najveći uspeh. Bravo, majestu. Da. Da uh, sam ja poslove dobijala samo na preporuku. Tako što je neko čuo da je sa mnom super raditi. Uh, u marketingu to zovemo lična prodaja, makar kad sam ja lični učio. Lični PR je najbolji PR. E, ako, sam, ako, ako, ako nisam se update moguće da imamo nešto novo. E, ne znam, ali uh, lični PR je najbolji PR. Tako da ako <laughs> umem sebe da ispromovišem kako je. treba, to je dobro sam se prodala. Ali to je zaista tako. Ja sad imam 4-5 strana tog CV-a koji vjerojatno nikad neću poslati i super mi je zbog toga. Uh, ali... Znaš šta je problem? Što uh, ti gradiš sebe. Uh, i ja volim da mnogo čitam, da idem na edukacije. Sad uh, želim da uplatim jednu edukaciju koja uopšte nije jeftina za PR. Iako mislim da dosta stvari znam, mislim da uvek može više. I ja sam negde neko ko radi lični PR više nego brand PR. Nisam radila u agenciji. na Naprimer, tu uopšte nemam iskustva. Možeš za moje blaga digresija napriješ samo, samo jednu distinkciju između ta dva. Ali možeš to i kad završiš misao. Uh, aha, lični PR i je, brand PR. Hoću. Uh, I uh, shvatila sam da uh, moraš mnogo da radiš na sebi, pre svega, mm -hmm. da bi bio dobar za druge. Tako je. Jer ako ne radiš na sebi, imaš određene frustracije, nisi raspoložen i sve ostalo, ljudi neće želiti da sarađuju sa tobom. A PR je osoba koja komunicira između ljudi. Znači između tebe i nekoga. I Ja sam sad imala to i samo zbog tebe sam prekinula odmor. <laughs> da, tako da se nadam da će ovaj podcast biti vrlo uspešan. Nego šta će, već je. Već je, da. E, negde doživala sam burnout i želim da pričamo o tome jer je to vrlo bitna tema. Evo ga, odje. Evo ga, da, to su i granice i burnout. E, zato što nisam slušala sebe u nekim stvarima i krenula sam i na psihoterapiju i sve to. Zato što e, sam žela da budem mnogo dobra drugima, a nisam bila dovoljno dobra sebi. I to se dešava, prosto tako je, samo je bitno da se to osvesti. Jer um, ljudi su navikli na Bobanu koja je vrlo srećna, koja će svaki problem da reši, uh, da bude junak u svakoj situaciji. A onda dođem do toga da kažem, ok, ali ko je mene napunio dobrom energijom? Šta je ostalo za mene? Ništa jer sam ja se trudila da svima budem dovoljno dobra. I kolegama novinarima kojima sam ja beskreno zahvalna što su me oblikovali u nekom. Imala sam loše iskustva na samom početku PR-a gde uh, kolegi nisu mogle da prihvate da sam iz novinara prešla u PR jer oni smatraju da je to stepenik iznad i negde su me bojkotovali. I pričala se u jednom ranijem podkastu malo o tim o tim bočnim udarima. Da. A, a pogotovo se ti bočni udari kod tebe u tom slučaju dešavaju kad si jako mlad. Da. Da, imala sam 21, 22. tada je. Valjda se neću razplakati sad, kad se setim Nećeš, tog perioda. Neće. Ali, uh, iskreno, bilo mi je jako teško. Zato što nisam neko ko bi nekome pomislio nešto loše, ko bi nekome Kako radi. Kako si nešto? se borila sa tom situacijom, s obzirom da si sad rekla da si u, u intenzivnoj, ajde da kažem, psihoterapiji iz nekih drugih okolnosti, tada jesi li komunicirala problem sa sa ukućanima? Šta? Da, i, e, imam porodicu koja me je naučila od početka da sve pričam u kući. Apsolutno sve. Dobro. I pričala sam sa njima o tome. Ali je mama u nekom trenutku shvatila da ne može da mi pomogne za poslovne stvari, prosto Tako je, treba neko drugi. Da da. A baš u tom periodu, to je bila 2014. godina, meni je umor deka za kog sam ja bila jako vezana. Jako, jako. I meni se to sve nekako poklopilo. Koliko mi je bio veliki zaled za posao i koliko je krenuo i taj posao s Ognjenom i Milica. Nekako to mi je bio vetar u leđa mnogo dobrih stvari. Nekako živala sam najbolji život u tom trenutku. Klinka sam, koja je počela super da zarađuje, mm. koja je dobila neverovatne mogućenosti, a onda mi se privatno dešava ta situacija, a onda imaš i kolege koji te bojkotuju. Jer prosto klinka Bobana je odjednom u malom nekom vremenskom periodu upgradeovana. U, nji, u, njihovom, u njihovoj vizuri e, percepciji realnosti ti preskačeš korake i dobijaš nešto za što su oni morali mnogo duže da radi, da se muče i Upravo, bore. Upravo tako. I nekako, mi smo bili svi isti u jednom trenutku i ja sam iskočila. A sad recimo, ono na što sam izuzetno ponosna jeste što je većina tih kolega pre tih 10-12 godina, dobro 9, da kažemo, u 2014. Uh, e, koja je mene gurkala sada u PR-u, ali ja sam njima najveća moguća podrška. Ne zato što imam nešto u glavi da to tako radim zbog neke pozadine Prirodno priče. Prirodno ti je tako. Da, ja, ja želim svima da budem podrška i želim da budem vetar u leđa svim ljudima koji žele da nadograde sebe, koji radi veličina. da bolje. Hvala ti. Ali to su, tako su me vaspitali. Prosto i I rekla sam svima koji su u PR-u nakon mene da ću im ja biti osoba koja će im reći apsolutno sve kako treba i imam par kolega sa kojima komuniciram. Ja kolege zovem i novinari i PR-ove, prosto Jasno. mi smo svi u medijima i, je, i to je to. Tako je. To je jedna velika industrija. Tako je. I znaš ono kad neko treba nešto da izbaci, uvek me zove: "E, a šta ti misliš kako bi trebali ovo?" Ja kažem: "Sad ću da ti napravim strategiju." Nemam taj problem i meni je drago da se što više radi jer uh, PR, uh, lični PR, ja volim to da kažem, sad ću ti reći razliku između svega toga, nije bio toliko popularan pre koliko je sada i meni je drago zbog toga zato što ćemo bolje da radimo neke stvari, pogotovo u Srbiji, znaš, to je u inostranstvu vrlo normalno i svaka poznata ličnost ima PR-a. Kod nas i dalje nije to u toj meri imaju oni koji mogu to sebi da priušte, a zaista treba imati PR-a, jer je mnogo lakša komunikacija PR menadžer. Ja ga skraćujem na PR-a, ali Just. Yes. pravilno reći PR menadžer. To je prosto cijela ovaj, zvanje. I mnogo lakše i komuniciraju novinari preko PR menadžera nego da zovu odmah ličnost, zato što se nekada ne jeve, a zadatak PR-a je da bude na usluzi, odnosno da bude dostupan. Uh, sad ću ti odmah reći razliku. Da, znam da je to sledeće pitanje. Please. Uh, PR menadžer uh, je zadužen za odnose sa javnošću. Njegov zadatak je da komunicira sa predstavnicima medija uh, za klijenta. Sad, klijent može da bude i brand, može da bude i osoba uh, i to je jedini zadatak PR-a. Znači da organizuje konferencije i sve to, ali uh, komunikacije sa medijima. Uh, lični PR je zadužen za osobu, a brand PR zastupa cijelu kompaniju. I to ima više nivoa. To je tim PR-a, gde imaš i PR menadžera i marketing menadžera i, i asistenta PR-a. Znači prosto tim koji stoji iza toga, to radi uglavnom agencije, jer prosto treba više ljudi koji se uh, bave time. Ne može jedna osoba baš da, da ne pričam sad ne, o brendovima, da, da, da ne reklamiramo, ali shvataš. I ja sam se negde opredelila da radim lični PR, zato što uh, ja volim taj lični odnos. Mala je problematika što se daj ti... Daj mi malo prednosti i nedostataka, upravo sam to... Da, prednosti su uh, što upoznaješ osobu kroz različite situacije mm. u životu, a odmah ti je mana to što ti ta osoba postaje prijatelj. I s druge strane u pitanju je jedan entitet, jedna tako. osoba. Ako se, ako se, ne daj Bože, Milica da. Todorović uh, dobije stomačni virus, uh, da. nije Apple dobio stomačni tako virus, već ona. Tako je, tako je. I uh, tu nastaje problem, to je krizni PR. Ja to znam krizni PR, ja i mi se šalimo da sam ja kraljica kriznih PR-ova, zato što je Milica stručnjak za krizni PR i njoj stalno nešto. I da, ona, ona je stručnjak za... da kreira da, situaciju da, za krizni da, PR. Da, ona pijar. kaže, meni, ja da ti meni da isproviš, meni to. treba da sastaviš sve ono što ja napravim. Da, tako je. Da, ovaj, tako da, meni je to zabavno. Mislim, jako je stresno i meni se to malo i na zdravlje, Šalim ovaj, da. Meni se je malo i zdravlje poremetilo zbog toga. Zato što ja sve shvatam lično i tu sad onda povlačiš moment granica, granica. da, ali da se vratimo na ono što se tiče prednosti i mana, znači prednost posla PR menadžera je generalno ta što nikada ne znaš kakav će ti biti dan, ja to obožavam, zato što ja ću danas da ustanem i ne znam šta može da se desi jer ne znam kako će se moj klijent probuditi. Najčešće počinje dan sa problemom sa buđenjem kod ljudi koji su, da kažem... U estradi. U estradi. <laughs> koji ustaju u dva popodne. Da, naprosto vrlo, vrlo često im je posao orijenti sa noću i onda im je taj, taj da. cirkadijalni ritam malo poremećen. E, onda ti je to mana. Odmah. Zato što um, časopisi um, i dnevne novine se zatvaraju do određenog vremena kada um, se časopis uh, šalje u prelom, do tada mora da se završi intervju i priča i da se pošalju fotografije i sve to a onda tebi to treba da se pošalje na autorizaciju što ti kao PR menadžer i pregledaš, odobriš i sve ostalo ali ja imam odnos sa klijentima da ja volim da pogledaju i oni to. Mm -hmm. Da prosto ne budem ja ta koja će da donese konačnu odluku jer ipak je u pitanju njihova karijera i njihov život i ne želim toliko odgovornosti, imam je, ali ne želim toliko. I onda to traje i traje, ali ja sam našla dobar sistem, a to je da nikad ne govorim tačno vreme. Prosto zbog kašnjenja. Uzmeš kašenja. sebi buffera, jeli? Da. Znači, ako treba da se dođe na snimanje, i snimanje počinje u četiri, kao nam, na primer, uh, ja kažem tri ili dva. Ali oni otprilike već znaju šta ti radiš, pa možda nekad igraju malo na to. Igraju, ali kada kažem da je uživo, onda ne znaju, znaš. Onda je to, to je da. Mislim, sad će znati, ali nema veze. <laughs> <Nije mi laughs> Promenit ću to bila... od septembra <laughs> taktiku. Nije mi to bila intencija. Da, ali svakako uh, to je super. Mislim, ja ovaj posao volim i uh, volila bih da mladi ljudi razmotre ovaj posao kao posao kojim bi trebali da se bave. Zato što uh, vrlo je zabavan uh, edukativan je, može da se nadograđuje, ima veliku širinu i više... U, u ekspanzije sa razvojem li, ličnog brandinga sve više je nekih e, naših drugara, prijatelja, tako influencera, je. tot lidera koji da. su i oni trebaju sad... Trebaju, ali znaš šta, ljudi generalno ne prave razliku između prija, PR menadžera i marketing menadžera. PR ti je baš za odnose sa medijima, odnosno sa novinarima, a marketing menadžer ti je sve maket, drugo... Da. da. S što, zato ja kažem, ja sam PR i marketing manager, zato što uh, ja se bavim i društvenim mrežama svojih klijenata, od pravilne strategije do uh, cele komunikacije sa potencijalnim klijentom koji će ih angažovati, do uh, realizacije te kampanje koje se pravi. Uh, samim tim i ja imam svoj Instagram koji je umeđu vremenu postao i, i, influence i samim tim i meni posao, pa ja to učim kroz to. Tako da je to ono što sam ja sve radila besplatno i je sad došlo negde na naplatu, da ja mogu da kažem da ja radim mnogo stvari, imam znanje iz toga, samo što ne volim da prikupljam stvari, da kažem ja znam i ovo, znam i ovo, znam i ono, zato što se nisam učila za sve to. Jasno. Yes. Znaš, i prosto volim da kažem, bolje uzmite nekoga mm -hmm. koji će vam odraditi taj posao, jer je bolji u tome od mene. I nemam problem to da kažem. Naprimer, prosto, ja sam imala svoju emisiju, Uh, na jednoj televiziji uh, i bila je sjajna, bavila se ozbiljnim temama, bilo je i onih šarenih tema, ali se bavila i anoreksijom i uh, što si ti sad radio tu tvoje prethodne emisije i strah i um, bulimija i uh, nasilje nad ženama i svašta nešto, ali se ja na primjer u nekom trenutku shvatila da je to sve super i da mogu to, ali da mene više radi da sam ja iza kamere i da ja sve to organizujem i pravim ceo taj sadržaj. Nego da sam ispred. Ali sam ja to kao probala. Ti provala. se do, do desio sada upravo negdje taj neki aha efekat kada si shvatila da si kroz dugi niz godina učinila ajde, uslovno rečeno, radila nešto kako treba, ali je bilo, uslovno rečeno, ponovo neki prosjek. Stalno su neki drugi malo promicali. A onda se desio magičan efekat iskustva, pa su te neke nagomilane kockice mozaika kroz dugi niz godina prosjeka napravile jednu magičnu stvar, da se ti sad sublimat nekog ozbinog iskustva. Da, jes. To sam doživela kada su me pozvali da radim prvi koncert. Hmm, tu sad se vraćam, je li to bila Arena ili Tašmajdan? Uh, prvi koncert je bio Tašmajdan. Ili sa Arena. Uh, nema veze, uh, izvini. Ne znam, sad, ne sad ne znam. Nije izvini. Verujem mi da, da može da je bio Tašmajdan. Nisam mislio Tarimiluje mođe. nema veze. Provjeri ka završiš. Da, provjerit ću. Uh, mislim da je bila Arena, iskreno. Ok, mislim potpuno da je, je, nebitno. Da, Ellen. mislim da je bila Arena. Um, I tada sam rekla sebi, ok, isto nemaš pojma šta ćeš radiš. Ok, imaćeš deo PR-a kao komunikacije, dogovaranje, sponzorstava i sve to, ali to je to. A onda kad uđeš u, u ceo taj proces rada i kad shvatiš šta je sve to, da to uopšte nije samo eto tako nešto, onda kažeš, bože, koliko su tebi odgovornost ljudi dali. Kao, wow, bravo za tebe. Ali, znaš li koliko mi je vremena trebalo da osvestim i da kažem, bravo, Boban? Mnogo. Jer To je ona tema, nisam dovoljno dobra. Da, koju da. mi nisu stvorili roditelji, In to sam stvorila sam. sama sebi. Da. Znaš, uvek sam nisam se upoređivala, ali kao čače ona je bolje uradio to. Možda mi imala sam malo problematiku kao uh, ne radim u firmi sama sam. Uh, nemam mentora iza sebe ko će sa mnom da priča o pijaru, da, PR-u. Da, nemaš, po, nemaš povratnu. Potporu tu, da. I nemaš povratnu informaciju. Da, da li je to dobro? A, I Milica u tom trenutku, jer sam s njom počela, je mlada vrlo. Mislim, ona je stara od mene samo dve godine. Ni to ona zna šta radi, niti ja znam šta radi. Ali mi idemo. Znaš, mislim, mi smo sad postale jedna od najboljih drugarica. Prosto, ja sam rekla, u nekom trenutku će ti dati otkaz, ali mi nikad iz života nećeš izaći. Ali... Um, možda i to nije bilo loše, jer me je oblikovalo za druge stvari. I imala sam i padove. Dosta sam imala padova. Dosta sam, u, koliko sam plakala. U, znači, kažem, mislim da sam jedan okean lagano isplakala. Zato što uh, ne volim nepravdu, a dešavala mi se. Jer sam mnogo slučajeva verovala ljudima. I to mi se nije baš pokazalo kako treba. Ali i dalje nisam naučila lekciju jer i dalje verujem ljudima. Naravno, nemoguće se boriti protiv genetike. Ne, mislim. ne ide, prosto. I 2019. sam doživila burnout. To je bilo, to je bilo toliko intenzivno da sam ja svakog svog klijenta stavila ispred sebe i rekla to je to, ja dajem otkaz. Apsolutno me ne interesuje ništa. A toliko ozbiljna da sam mislila da je to stvarno to. A oni me nisu shvatili ozbiljno uopšte. Amirić je rekao saberi se i čujemo se. Da, dobijaš 48 sati off i da. vidimo se kako. <laughs> da, vidimo na se. Milica je plakala jer sam ja je bila stvarno ozbiljna. Aleksin Tonci su, to je benda sa kojim radim, Naravno. Aleksin band. Oni su bili kao joj, ovo su tvoje bubice neke. Nije ti ništa. A ostali koji su mi bili um, projekti su rekli pa dobro, pa ajde, nema veze, čuvamo se kad se vratiš sa tog nekog odmora koji može traji godinama. A burnout se desio zato što nisam imala granice. I čitajući ovu knjigu, postavite granice, pronađite mir koji si ti čitao isto. Tako je, o, naprosto da kažem, malo smo se pripremali jer je to na neki način bio... E, Inicijalno tu, dogovor. Tako, inicijalni dogovor. To je jedna, jedan turning point u tvojoj karijeri, jedna prelomna tačka gdje si ti shvatila koliko je važno da se čovjek, čovjek trenira da uspostavlja neke granice. Tako je. E, čitajući ovu knjigu sam shvatila da je prvi problem to izgaranje, kako su oni preveli tako u ovoj knjizi. Tako je a, uh, taj čuveni burnout u kom se u poslednje vreme baš priča. Tako je. A, uh, zato što nisam postavila granice kako treba. A, uh, I to nije samo u poslovnom uh -huh. smislu. To naravno, je naravno. i privatno, i, I u prijateljstvu, privatno, i, i, u porodici. Tako je. Tehnologija, da. FOMO, kako da se zaštiti, kako da stavim granicu na FOMO jeli? jer naprosto prirodan mi je pokret da posegnem, što bi rekla da da. divna. Ono, uzela sam telefon, pa kad sam već tu da pogledam, tako ima je. nekih notifikacija. Da, u, što imam uh, napad kad vidim 600.000 poruka, pa sve moram da otvorim. To je neka bolest. Verujem mi, to je neka bolest. Zato što kao sve potvoram i onda se iznerviram zato što nisam odgovorila na sve, ali nemam vremena, ali bar mi je sve čisto. To je neki OCD, znaš. Tako kao... je, tako, I oni možda vide tamo da je sinovano. Da, eto je još gore ovaj uh, i reci mi o burnautu koji su to neki momenti kad si ti ovaj koji su to neki prvi signalni momenti faktori koji ti već vidiš da se da se burnaut po počinje, počinje da se dešava Kad govoriš sebi ne mogu više ne mogu, ne mogu. Pa Želiš da pobjegneš iz situacije, da ostaviš sve, da se dislociraš, da te nema. Znaš, ono, ja volim to da kažem, kad drugaricam objašnjavam šta mi se dešava, to mi se desilo dva puta u životu, želim da iskočim iz svoje kože, ne, ne, da me nema, samo da iskočim iz svoje kože, da se saberem i da se vratim, ili da budem u prostoriji, kao da me nema. Znaš, kao sad sedimo tu i sad se dešava gomila nekih stvari, a ja ne želim da sam sad tu jer uh, sve mi smeta. Nečiji govor mi smeta, što mi nikada nije smetao. Uh, neka rečenica me Upiti mi izazove razni. nešto. Znaš kao, zašto bi mi nečija rečenica izazvala bilo koju reakciju? Da. Ako, nema, ako nije ka meni usmerena na, ne, na moj rad, na moj govor, na bilo šta. Znaš, čim tako vidiš da ti neke stvari sa strane remete tvoj unutrašnji mir, znaš da nešto ne valja. Mm. I Kada sam shvatila da multitasking imam dobar, kada sam shvatila da klizim, znaš, iako ja zapisujem sve, kad sam krenula da pravim greške, shvatila sam da je to to. Da, da. Jer to nisu bile greške, zaboravila sam nekome da se javim. Da, pa će se ispeglati. Da, to su bile ozbiljne greške koje nisu smele da se dešavaju. A onda, kad sam shvatila kao burnout dajem otkaz, onda je to bilo u stvari bežanje. To opet nije bilo rešavanje. Tako je jer ti moraš da rešiš situaciju. Tak, tako. Evo e, onda tu ide i knjiga i razgovor sa psihoterapeutom, koji naravno uh, sada se o tome priča i svaka ti čast na tome što si što i pokrenuo. što te poslušao <laughs> da da obradimo da, da. temu. Da Obradimo temu i to, ali i što uh, zoveš ljude koji pričaju o tome. Naravno, I naravno. Marija Hadžović i Divna i prethodna tvoja sagovornica su imale ozbiljne teme sa tobom i ozbiljne razgovore i uh, ja bih sada nadam se da će ljudi slušati do ovog trenutka Tako. ali ih pozvala da se vrate na te razgovore i da Ovo, ma i srđan zirojević posebno da se vrate na te razgovore zato što možda isprve nisu čuli neke stvari a drugi put kad čuju možda će čuti nešto što im znači Kao Neći, i knjige. Nećeš vjerovati, ja kad nisam sa ovom divnom ekipom u Beogradu gdje me dočekaju kao, kao nekog sultana ovdje, jeli, <laughs> sa sve crvenim tepihom, <laughs> samo sjedem, odradim ovako s tobom jedno druženje uz kafu i odem kući sa fajlom. E, nije sve i uvijek tako. Ja u Podgorici i u Sarajevu e, nosim svoju opremu i naprosto radim svaki segment sam. Tako da, ovaj, e, sad sam zaboravio šta sam time htio da kažem. <laughs> <laughs> Ali sam im se uglavnom redovno zahvalio. Da. A, elem, reci mi vezano za, za, za granice, da se na njih vratimo. Znači, koji su to znaci da su granice neophodne? Šta znači pretrpanost? Šta, šta znači ogočenost ka ljudima koji te na neki način šalju Ovaj, eh, kad tebi neke upite koji su ranije bili, to me si malo pričala, regularni upiti, a sada su sada i na neki način ih gledaš kao želja da neko tebe odlomi dio tvoga eh, dana ili tijela. Ovaj, Koji su to neki momenti, eh, to što sama si rekla, komentari koji naprosto nemaju negdje smisla, eh, možda tvoj osjećaj da ne dobijaš dovoljno, dovoljno. za uzvrat. Da, sva što se nešto, ja sam sad uh, htjela da da ti iščitam to. Molim te. Izvukla sam uh, te neke delove zato što verujem da će ljudima značiti da prepoznaju situaciju. Uh, pogotovo kod burnouta, znači situacije koje dovode do burnouta, slušate ljudi koji se stalno žale na iste probleme. Realno, tako je. Iznerviraš se. <laughs> tako Mislim je. prosto, znaš šta sam ja počela da radim? Ja sam tako slušala, slušala, slušala. Ja kažem, a ti treba rešenje, ako ti treba rešenje, ja ću da ti dam bar tri. Molim te uradi bar jedan od ta tri. Jer ako ne uradiš, ja ću shvatiti da sam ja samo rekla, da ti mene nisi čuo. I vjeruj mi, prva stvar je kažem idi kod psihoterapeuta. 80% slučajeva kad pitaju uh, drugaricu, prijateljicu ili koga god, ili ti treba da te čujem ili da ti dam savet, 80% slučajeva je odgovor samo Sada me da čuje. Da. I ne znam da si uh, čitao, ja sam skoro uh, naišla na na uh, taj tekst gdje uh, Ljudi kad odu na psihoterapiju, hoće da ih čuju. A ne da rade na problemu. Mm -hmm. Jer uh, očigledno je da nemaju u okruženju ljude koji hoće da slušaju. Nego hoće da pametuju. I to je onda problem. Zato što uh, ako ti meni dođeš sa problemom, ja ne treba tebi da dam savjet da bi ja bila pametna. Nego da bi tebi pomogla. A, a ako ti želiš samo da pričaš, okej. Okay priča. Ja sam tu da te čujem, ja sam tvoj prijatelj koji će da te sluša 24-7. Ali ako vidim da si u problemu i da stalno ponavljaš isto, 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 tako. odustaću. Jer kao... Radiš očigran... iste stvari očekujući različite outcome rezultate. Tako je, Šta da Šta se vratimo. Šta si sve tu... Svašto sam nešto. Molim te. Dajete sve od sebe uz vrlo malo priznanja za svoj rad. Dajete sve od sebe. Tako je. Kaže, zdrave granice su moguće kada se tvoja prošlost ne pojavljuje u sadašnjim interakcijama. Vau. Wow. Da, wow. To je baš ja. To bukvalno da ispišeš wow. ovako. Je li, da jesi to... imala vau wow efekt? Da. Skroz. Da čujem šta si još izvojio. A, dobro, onda kaže, njena podjela granica, je sad ja sam sa engleskog, je bila audio da, knjiga, tvoj je prevod, kaže, najsiromašnije, rigidne i zdrave. Pa pravi tu da, Da, granice koje su, tako je, da. E, a onda kaže, nakon toga se dešava niz... Uh, Deviacija. Nakon što ti pokušaš da uspostaviš zdrave granice, kreće komunikacije i akcija. Da, ali gledaj, kod, uh, ono što sam ja uspjela pročitati u knjizi i što je totalna istina, jeste da uh, problem komunikacija, rea, uh, akcija, reakcija jeste ta što kad kreneš da postavljaš granicu, jer smatraš da trebaš da je postaviš, suprotna strana Evo je. neće reagovati kako treba. Evo je, pushback, limit test, ignoring. Tako je. Uh, racionalisanje, ghosting, silent uh, uh, tretman. Sad ćemo malo preći preko njih, prvo m, kratki disclaimer, ti i ja nismo psiholozi, nismo ne, iz tematike, ne, ne. ali smo našli dosta pomoći u ovoj knjizi da, da. i želimo da je negde aktualizujemo temu. Kad ti pokušaš da uspostaviš granicu prema meni. Moja prirodna reakcija je pushback. Šta bi, kako možemo ljudima da objasnimo šta je pushback? Ja da ti, ti odbijaš da ja sam navikao, granicu. Navikao, ja sam navikao na tvoje ponašanje, tako na je. tvoj deli, delivery, jeli? Uh, ti si navikao na mene jednu. Tako je. I samim tim što ti ja postavljam granicu, odnosno ponašam se drugačije, tvoja prva reakcija će biti što je s tobom. Da. Što radiš? Šta se to, to... promijenilo od Da, ili promijenili su te. Koji je taj tvoj mozak? Koji je... Ko je novi Janko? Ko je nova Bobana? Zašto to tako? A onda kreću sumnje u tebi. Uh, šta će ta osoba da pomisli o meni? Tako je. Zašto sam ja to uradila? pa uh, onda još amplifikovan i ženski mozak, to je još i da uh, ide. Da, to nećemo. To moraš da uzmeš bukvalno da se baviš samo tom temom ženski mozak i šta sve možemo da zamislimo. Nakon toga kaže limit test, test fleksibilnosti. Limit Hoćeš test, li mi pomoći da, da, se preselim? Ne, ne mogu, imam obaveza. Može li preksjutra? Tako je. Može li za dvije nedelje? Tako ja te guram da vidim koliko si ti otresita. Koliko si odlučna, odlučna da budeš u toj granici. Uh -huh. A um, to su reci testovi. Mi to, reci mi to na tvoju industriju. Kako se amplifikuje? A, znaš, kod nas je to. Jel možeš da mi pošalješ intervju sad za sad? Ne mogu da ti pošaljem sutra. Jer smo se dogovorili da imamo određenu vremensku. Da odrednicu. Naravno, to ne možeš da radiš uh, za intervju koji treba da ide sutra, jer časopis ide u štampu, prosto ne. Ali, na primer, uh, ta granica može, ako ste se dogovorili nešto da uradite, imate, treba da se uradi u avgustu. I neko tebe forsira da to mora da bude do desetog. A nema objašnjenja zašto mora da bude do desetog. Nego tako toj osobi odgovara. Onda ti moraš da kažeš, ali meni odgovara dvanestog. I da se tu negde nađete. A to je prekomplikovano zato što se ljudi ljute tako je i onda tu nastaje problem jer uh -huh. ima tu malo i sujete ima ima ne malo nego dosta i onda moraš da hendlaš između svega toga uh -huh, uh -huh. pa onda da razmišljaš kako da postaviš tu granicu ja to iskreno nisam uspela kaže ignoring uh, ti mi nešto kažeš a ja potpuno te zanemarim da si ti to reka i računam na onu prethodnu bobanu. O, to mi se stalno dešava. Uuu, to mi se stalno dešava. Evo sad kad si to tako rekao, ja sam shvatila da se meni to stalno dešava. Da ja kad kažem ne mogu sada, to niko ne čuje. I zato se ja isključim. Kao što je bilo sad na deset dana. Nisam dakle, mogao da te dobijem. Da. Morao sam preko prijatelja <laughs> preko poziv. poziv sam... Kako se zove ono kod kod, kod Zeka? Kod onaj, zek... Kaže, pomoć prijatelja. Pomoć da. prijatelja, da. Kaže, Aj. racionalisanje i postavljanje pitanja. Ajmo da malo mi prodiskutujemo o tim tvojim uh, granicama, da mi malo vidimo uh, da li su one racionalne, Racional. hoćeš li ti to moći da izdržiš, hoće li, hoće li to biti kompatibilno sa tvojom ranijom slikom. Znaš ko, koja to može da bude, da se dobro pokaže? Kad, na primjer, ja imam tu problematiku da ja sve dopuštam ljudima. I sad, na primjer, ja ne volim kada ljudi kasne. I Imala sam temu gde je jedna osoba kasnila sat i po. Ja sam i dalje sedela. I čekala. Osoba je došla kao da ništa nije bilo. Kao da nije dogovor bio pre sat i po. A u sebi sam tih sat i po imala gomilu razgovora. Monologa. Da, gomilu. I ja kažem hemijskih reakcija jer je meni odavde sve išlo. I to mi je bila tema na psihoterapiji gde sam ja rekla ja sam čekala Ja ništa nisam rekla toj osobi. Prosto nisam se zauzela za sebe uopšte. Prvo što mi je rekao psihoterapeut, rekla mi je, ti nisi postavila granicu. Ti nisi postavila granicu da kada tebi osoba zakasni 15-20 minuta, ti usteš i odlaziš. Jer ona nije ispoštovala tvoje vreme, nije ispoštovala tebe. Ne poštuje te. Prosto je shvatiti da to nije poštovanje. Da si mi rekla, ali, ona kaže, nema ali. Tako je. Ne postoji ali. Kod postavljanja granica ne, ne postoji, postoji ali. ali. I to piše u knjizi isto. Prosto, ja sam dobila zadatak da kada mi, koji još uvek nisam realizovala, Ko, moj psihoterapeut, ako Koliko bude... Koliko možeš, nemoj ne moja sad ulaziš ne, u detalje. Ali, ona je meni, na primjer, rekla i to želim da sad kažem da bi ljudima ovaj, uh, no. olakšala, ona je meni rekla, ok, tvoj zadatak je da kada ti osoba zakasni, bilo ko to bio, poslovni saradnik, prijatelj, porodice, nebitno je, ti nakon 15 minuta odlaziš i samo javiš da si otišla, ne objašnjavaš zašto. Ti si time postavila granicu. Ako ne možeš baš tako striktno da urediš, onda moraš da pošališ poruku. Koja će ići sadržaja koja je tebi lak da iskomuniciraš? U smislu, um, otišla sam, nisi poštovala moje vreme. Što je meni vrlo strogo opet. Ali i to je granica. Imam popunio raspored. Tako je. Kasniću na sledeću Tako Lokaciju. je, neću da imam domino efekat. Tako je. Ehm, um, mislim tu mora da se nađe gomila nekih stvari. Valjalo bi da ima da ima neki nije to racionalno objašnjenje, to je naprosto uh, istina kako jeste. Da, ali ljudi se generalno plaše da izađu iz kalupa. Tako je. Svog ponašanja. Jer ako smo bili nešto jedno vreme, kako će nas ljudi i to je isto piše u knjizi i to smo ti ja komunicirali o tome, jeste da se plašimo kako će nas ljudi videti. Uhum. A plašimo se. Prosto, uh, sama promena će ti sigurno doneti nove ljude, ali će i tvoje bliže neke ljude odbiti od sebe. Tako je, to je i svrha. Da, ali opet je to proces koji može da bude vrlo bolan. Jeste. Jesi iskusio jest. to? Jeste, jesam i jest. to mnogo puta. Kaže, ghosting, nestajanje bez odgovora. Ti si postavila granicu. I ta osoba samo nestaje. Osoba nesta. te samo Što Liferuje, što ja da kažem. Liferuje. Da. Ali, Dešava si to. Ali to je ta bol koja će se desiti. A s druge strane, otići... opet pitanje koliko si vrijedna. Kod vrijednih osoba se to ne dešava, često nego oni negdje Swallow their their pride okay. i vrate se nazad. Kaže, silent treatment. Nastavljaju da pričaju o drugim temama, ali kratki su odgovori. Ti izađeš s tom drugaricom koja je dobila, uslovnočeno komandu, dobila je granicu u vidu nove rečenice, prošlo je utorak, sas te već u gradu i ona ti odgovara na sva druga pitanja sa kratkim odgovorima. Otresi to odrično, ne znaš čemu je problem. Šta ti radiš <laughs> u tom momentu? Pa, kao, uplašim se, šalim se. Pa, um, moraš da se Jasno ukrenuti. je, jasno je, pitaš zbog čega, zbog čega? se tako se ponašaš. Zbog čega, tako je, tako je. Ali opet je pitanje da li će ona hteti da iskomunicira s tobom ponovo o tome. Moraći, jer ćeš ti de, de ne da ne učeš na taj, na taj nakled, na da, da. da se to ispriča. Ali to to je vrlo verovatno da će se desiti. Tako je, pogotovo ako je jako značiš kao drugarica, što ja ne sumnjam. Da, ali vidiš, uh, i to sam čitala o prijateljstvima, da uh, treba da se dešavaju te promene, da ti uđu u nove ljudi i odu stari, ali da ukoliko je vaš odnos bio iskren i sa zdravim granicama, on će opstati. Tako je. A redko ko od nas postavlja granice na samom početku, jer ni sami nismo izdefinisali šta je granica. Tako je. Znaš, neko ima granicu, na primjer, da ne odgovara na poruke posle osa, recimo. Znaš, i ti sad njemu ako ga zoveš, pošleš poruku posle tog vremena, pa onda e, tražiš odgovor i sve to. Ta osoba može svašta da ti kaže, jer nisi poštovala njenu granicu. A može i da ti odgovori na to. Opet i pitanje šta će biti od toga. I gde smo? Znaš, ima gomila stvari koje može da budu granice. Mm -hmm. A mi moramo da vidimo gde želimo da ih postavimo. Kaže, koje su stvari koje radimo da bismo izgradili pošto, poštovanje naših granica? pa kaže negativne stvari ovo što si ti pričala move away da se da se izmištim da nestanem tako je da o, da odem tako je dešava se vrlo često i gossiping u gossiping se dešava mislim da je to to je čak i više nije ni samo među ženama ne ne mislim ne. da se to dešava u svim odnosima dešava se da dešava. prosto čim si nešto drugačije uradio odmah će ljudi da pričaju. To je socijalna kategorija spostavljanje brižeg odnosa ne, ne toliko dobro uh, međusobnom ljudi koji se poznaju, ogovarajući treću, Neću. osobu. E sad tu on malo, ona malo fino priča o tome kako i to ogovaranje treće osobe na neki način uh, uh, utiče na važnost i kara, karakter, karakter, i percepciju. Recepciju da. ne, ne karakter, ali na neka, neki način pa, u, uniža vaše vrijednosti. stvari, vrijednost. tako je. Zato što ako a, dozvolite sebi da pričate o trećoj osobi, a, ne vrednujete ni sebe, ni osobu s kojom pričate, ni treću osobu. Tako, ovo su već neki negativni aspekti. A, da. Izbjegavanje. Da, i izbjegavanje i osobe i razgovora. I mislim da je u stvari to što u poslednje vreme ljudi malo pričaju. Nekako... A, dosta stvari se podrazumeva, a možda uopšte ne treba se podrazumeva. Jer prosto ta osoba nije takva da bi... Možda ona potpuno drugačije funkcioniše. Vjerojaš ti da takva. sam ja do skoro nisam u glavi, do kraja bio razjasnio taj moment, kaže pasivno i pasivno-agresivno. To što kažeš, mm -hmm. ja ne pričam ništa, ali ja očekujem od tebe, to je taj pasivni-agresivni, jel? Ja, ja kroz moja nedjela pokušavam da na tebe vršim pritisak, da ti promijenim, a nijesam verbalizovao. Tako je. I ovde u knjizi kaže da a, sve stvari koje a, treba da i, koje očekuješ od nekoga, treba da izgovoriš. Ali ne u smislu moraš to da uradiš. Značilo bi mi da to uradiš. Bolje ću se osjećati ako to uradiš. A, nekako moramo da pričamo. Nismo nekako a, često Delo... ne verbalizujemo ne. ni problem, tema ni eventualno Delo mi da nismo ni naučeni mnogo da pričamo. E pa to je, to je to. Da, da nekako vremenom i savremenim dobom i, i društvenim mrežama i podcastima smo naučili i uče nas da treba da razgovaramo. Jer do sada su se stvari podrazumevali, ok, zavisi kako ide iz kuće, ali možda neko podrazumeva da ja trebam da se javim u svakom trenutku. I na primjer, i to nije bio problem. Da imala sam bukvalno tahikardiju kad uh, vidim da se nekom nisam javila na telefon. Jer kao, oh, nisam to uradila, kako to nisam? Uradila? Sad nemam taj problem jer sam radila na tome. Mislim, nisam u mogućnosti u ovom trenutku da se javim. Ja ću vjerojatno sad kad završimo da imam gomilu propuštenih poziva i onda će biti, oh, nisam se javila ovome, kako? Ali onda kažem, ok, ali nisam bila u mogućnosti. I prosto napišeš i ljudi to razumeju. Nisam bila u mogućnosti da ti se javimo prosti. I to je sasvim okej. Okay. Znaš, moramo da dobijemo rešenje za određene stvari, a ne dobijemo ga. Ako ne radimo na sebi, ne čitamo, ne slušamo podcaste koji se time bave ili YouTube videa, nije ni bitno, ali kao hajmo da se bavimo temom. Mi se sad bavimo granicama jer ih postavljamo i u poslu i privatno i, i tako, ali tako ajmo da se bavimo stvarima. Nećemo da bacamo stvari pod tepih ili da kažem vama ne mogu da se time bavim jer samo ulazimo u problem. Dosta o granicama, neka uzmu ljudi, neka pročitaju, tu imaju fine vježbice. Posle svakog poglavlja imaš vježbice gdje možeš fino na listu papira da Napišiš, učiš, da praviš da... prioritete, da stavljaš neke smajliće sad-sad i da kroz to negdje vidiš jesi li ti sam poglavlje. sebi prioritet ili ne, vidiš li da nisam odmah od dalje. Šalim na stranu. <laughs> Šalim se, do... pročitaj se više nego ja, <laughs> slušao si. Možeš li da mi kažeš ovako znam da da negdje ovaj možda i ne planiraš na takav način ni karijeru ni život ali šta misliš negdje da je da je neki prirodni slijed na osnovu svega ovoga što smo do sada pričali ovaj o tvojoj karijeri gdje negdje vidiš sebe šta bi mo, šta bi mogao da bude neki prirodni slijed događaja a, a, u kome će Bobana da ide na osnovu ovoga što smo podijelili sa našim slušaocima da ideja i želja pre par godina mi je bilo da imam svoju agenciju i da nekako radim i veće klijente, da nije lični PR, da više brand i sve ostalo. Ali sada, iz ove perspektive, postavila sam baš dosta i sve ono o čemu sam maštala i što sam želala. Vola bi da se orijentiše malo više na koncerte, da mi marketing bude glavna stvar sada u ovom trenutku, ne PR toliko. I da kroz neko vreme imam ozbiljno dobar tim koji će raditi za mene, a ja ću biti mama. <laughs> to, mi je, to mi je baš želja, zato što mislim da sam sa 31. Uh, uspela baš dosta stvari da uradim. Baš. I nekako sve što sam zapisala na, na papiru, sad mogu da čekiram nekako nije da ono kažem ja ovo i mogla sam i ovo i ono što mi je mama dobro rekla uh, žela sam da radim ušće to mi je bila kao želja da, da radim tako nešto veliko i dobila sam ponudu da to radim i nije mi se radilo i ja sam rekla mami jao ja daj da uzmem da ja čekiram tu želju kaže mama ali ti si dobila ponudu to je kao da si radila tako je. I kažem, skoro. to je mama to ne moram da radim ček znaš I onda sad kao razmišljam, to je super, ja ovako mogu da napravim svoj tim, zato imam svoju radionicu kako bih uh, tu pronašla sjajne ljude koji žele ovim poslom da se bave. Već si imala koji... radionicu. Hvala ti za tu priliku. Uh, radionica je za novinarstvo i PR, uh, upisala sam četvrtu generaciju već, uh, u, mislim nema više mesta i jako sam srećna zbog toga jer bukvalno ništa nisam objavila, popunila su se mesta. Uh, u novembru počinje, traje tri meseca i prolaze se i novinarstvo i PR manager, management. Uh, osim toga uh, imamo i malo televizije, s obzirom da sam ja na televiziji skoro deset godina, uh, imaju i praksu u smislu i na televiziji, dolaze da da vide i Amidži. Ali radimo malo i društvene mreže i marketing, zato što sam i u toj sferi. Koleginica Dijana uh, drži časove novinarstva i štampanog i... Uh, digitalnog, odnosno kako je raditi na portalu i ono na što sam posebno posebna je, ponosna, okay. jeste što su kolege prepoznale dobrobit te radionice i daju mogućnost svim tim polaznicima da okušaju sreću ili da probaju a, da se bave tim poslom u svojim redakcijama ili u agencijama ili na televiziji, tako da polaznici vrlo brzo ulaze u sam taj posao i dok traje radionica krenu na praksu, a posle toga se zaposla, tako da sam na to posebno ponosna zato što a, to mi nije bila na primer želja, ali se u nekom trenutku to desilo što su svi a, smatrali da ja to mogu a najviše koleginica s kojom to radim, ona rekla, ajde broj Bobana da uradimo nešto zajedno, kao ne, nemamo to na tržišu, zašto ti to ne bih ne bi radila? Čekao, Pajde pa da probamo. I evo isprobamo već četvrtu generaciju i idemo super. Tako da bih volila da okupim dobar tim tih divnih ljudi stvarno, da kucnem u drvo koji ti malo pre, uh, stvarno su se prijavili sve toliko dobre ljudi i njima je prva rečenica kada dođem na predajanje, najbitnije je da budete čovek. <laughs> I nemojte da jurite za pričam, nemojte da jurite za poslom, samo budete čovek i sve će biti kako treba. I eto, uh, mislim... Koliko te oni filuju energija, mladi ljudi, koliko kad im ti nešto daš, a oni su još došli sa spoznajom da im treba, tako ste se i upoznali, znači oni su već neki nivo u odnosu na generaciju koja nije tu, oni su došli im ili spoznaju, ti im to daš, kakav je to, povra... Kaka je to povratna informacija? Uh, energija kada se upoznaješ sa tim ljudima je nevjerojatna. Evo mi sad se dopisujemo, jer se sad u ovom trenutku uh, formira grupa, kad meni napišu u poruci, jedva čekam novembar, meni zaigra, zato što kao neko jedva čeka da uči. Znaš, to na fakultetu nemaš. Oni dolaze, jedva, čeka da, jedva čekaju da čuju, da uh, provedu vikend. Ti si nekome oduzeo pre podne vikenda a neko to jedva čeka. E mislim da je to neverovatno. Onda a, mi se dosta smejemo na tim ovim ovaj predavanjima zato što ja im pričam neke stvari koje neće čuti ovako jer mi potpišemo ugovor o tajnosti. podataka i informacije koje se a, tu iznose zato što smatram da neke stvari prosto ne treba da izađu van toga i oni to vrlo poštuju. I onda kad im tako nešto ispričam, oni potpuno drugačije dožive određene stvari i onda i oni daju sebe tu. Znaš, nekako kažu šta su oni mislili, šta su oni čuli, kako oni to doživljavaju, kako bi oni to uradili. I ja volim da ih bacam u vatru. I tu kad vidiš kako plivaju i kako je njima to strava i daš im tu energiju nečeg drugačijeg, oni još više dobiju želju da se nadograđuju i najviše sam ponosna isto na to da dosta imam studenta sa Fakulteta političkih nauka koji su i dalje na fakultetu gde daju ispite ovako iz tih predmeta. I žele da se bave time. Nisu kao, ja smorio me ovaj fakultet, četiri godine sam tu, ne želim više. Ne, oni još jedva čekaju. E, to mi je uspeh i da kažem, bravo, to je to ljudi, ajmo, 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 samo gurajte, vi to možete i ja to nisam imala. Uh, ali zato sad želim da ti ljudi to imaju. Da budu, ja sam to imala od porodice i prijatelja, nisam imala iz sfere posla, ali zato ja sad želim da svim tim ljudima budem taj vetar u leđa, Kao što si, na primjer, ti si meni za ovaj podcast bio vetar u leđa, uh, jer si mi rekao, ma možemo mi da pričamo o tim granicama, da. možemo mi o tome, gde sam stvarno shvatila da možemo, jer oboje imamo iskustvo. Oboje smo već izgoreli. Da, da, da živjeli burn out i digli se <laughs> tak, iz pepela Feniksa 2. <laughs> o, tako da mi je to sjajno i, i tvoj podcast i moj posao i sve ono što radimo uh, je nije samo dobro za nas, nego i za sve ljude oko nas. Zanimljivo kako sam ti postao pitanje kako povratna informacija utiče na tebe lično, da si ti 99% vremena iskoristila pričajući kako ta energija utiče na te ljude i promjene koje na njih ostavlja i koje se kod njih dešava, a čitao vrijeme su ti se oči smijale. Tako da, da su ti u stvari oči dale odgovor na moje pitanje. I to je definitivno nešto čime gdje traži da usmiriš svoju energiju i čime traži da nastiš da se baviš Hvala. u budućnosti. Pa, želim. Zaista želim i kažem ti, mene ovaj posao koliko god da je stresan i da ima uspone i padove koji svaki, a, uh, mislim da sam najbolje izabrala što sam mogla. A opet je došao kao neki side efekt, ili da. tako? Nisi ga planirala? Nisam ga planirala. Žela sam da se bavim medijima, ali nisam upisala fakultet za to, jer kao... A ko da je imao u vidu radionici i rade s mladima? to da. Ali moram da ti kažem, imam ja i starije na radionici. Ne, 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 okej, okay, okej. Okay. I, I stariji sa novim početkom su za mene mladi. Pa ja, ja, ja sebe ne računam da se... Alo, ili, ili izašo Novak Đoković i rekao 36 je novi 26. Tako je. Šta, 31 ja da se, je novo 21. Ko sam <laughs> ja da se ja uopšte pitam više? Ja samo slušam ljude koji znaju. Tako je. E, godine su samo broj. Eto tako. Tako da su i ti stari sa novim početkom mladi. Mladi, tako je. Evo, ova, je, ova rečenica da ide na Reels. <laughs> ide 100%. Ide sa sve ispisom da se šeruje. Bokice. Mnogo ti hvala. E, uzela si mi riječi. Znači. <laughs> mnogo je bilo lepo. <laughs> e, e, očekujem te u Crnoj gori neka planina ili Ada Bojana. Durmitor. I e, durmitor, e, pored Crnog jezera, iznosi jedan kopremu i ona rečenica koju nije uspio da se sjeti, pali sve, počinjemo i snimamo. Idemo, može, sviđa mi se to. E, vodit ćemo mi još mnogo ovakvih razgovora. 100%, nemam, nemam dilema. Puno ti hvala. Hvala tebi.